Postoji nekoliko načina za bogaćenje, ali ću ovdje izdvojiti dva puta kojim sam ja mogao da krenem. Jedan je da cela pita bude moja, a drugi je da pita bude tolika da moj deo nje bude veći nego da je cela moja. Izabrao sam drugi put, u nastavku epizode detalji šta i kako sam uradio. Ja sam Sale Stefanović, dobrodošli u Sales. Danas pričam o investitorima. Generalno o toj temi kod nas, kao i na mom konkretnom primjeru na ovom projektu. Ko prati serijal od početka, u prvih par epizoda sam jasno rekao da pravim firmu od 1.000.000 eura sa 10.000 eura početnog kapitala i sa prvim ciljem da u prvoj godini napravim 100.000 eura profita. Bilo koja od ove tri stvari je jako teška. Sve tri na gomili su statistički gotovo nemoguće. Ali mi bar nije dosadno. Prve dve isporuke sam finansirao od budžeta koji sam imao na raspolaganju, to je bila test faza da vidim šta će se dogoditi i dogodile su se stvari mnogo bolje nego što sam planirao. Uspeo sam da nađem produkt market fit pre svega. Prodaja ide kao luda i najveći mi je problem što nikad nemam dovoljno robe, malo pa se desi da mi je magazin prazan 15 do mesec dana, dok ne stigne nova isporuka. Doduše, za to vreme primamo porudžbine i ljudima jasno kažemo rok isporuke. Osjećam se kao da postajemo Ryanair kontejnerske industrije, jer šta god da im kažem, oni će u ogromnoj meri istrpeti jer smo ubedljivo najjeftiniji. Postoji mali procenat kupaca kojima treba roba za juče i njima preporučim nekog od konkurencija ako mi nemamo trenutno na stanju. I bez obzira što smo najjeftiniji i dalje imamo odlične marže. Također sam na svojim greškama naučio neke stvari i napravio zaokret u poslu, ali o njemu ne mogu ovdje da pričam jer konkurencija pomno prati svaku moju reč, pa bih i parafrazirao Drakčeta iz Moj rođak sa sela. Ja sam trenutno zauzet, ali sutra između 12 i 2 možete da dođete da me poljubite u dupe. A vi, gledaoci, nećete ostati zakinuti ništa, jer je ovo jako vezano samo za ovu branšu. Da se vratim na suštinu. Nakon što sam prošao kroz trnje sa prve dve isporuke i naučio kako neke stvari treba ili ne treba raditi, već sam imao ponude od investitora da se priključe projektu. Pričao sam to već u ranijim epizodama. Neki od njih su bili višedecenijski prijatelji, a neki su bili ljudi koji su jednostavno gledali emisije i namirisali da ovde ima lepog potencijala za rast. I u pravu su. Nažalost, nisam morao. Imao sam taj luksus da odbijem sve ljude koje ne poznajem. Ne želim da shvatim da sutra perem novce za bilo kakvu kriminalnu organizaciju, a i ne moram da koristim eksterne investitore kad već imam viška sredstava od ljudi sa kojima sarađujem super i apsolutno im verujem. Što se toga tiče, Pecu, izvini, nikako da stignem, da sednem sa tobom, rešit ćemo sve, obećavam. Ko je stigao od ovde, like i komentar za algoritam, kao i subscribe ako već niste, da vas ne bi počastio sad kao Drakče konkurenciju. Sad, koji tipovi investitora postoje? Prvi su prijatelji i familija. To je ono što sam ja izabrao. Pažljivo sam birao ljude iz okruženja koji ne samo daju novac, nego svojim znanjem i iskustvom mogu doprineti značajno bržem razvoju kompanije. Jako mi je bitno da je to smart money, jer običnog novca ima svugde ako je prilika dobra. A ako su ti ljudi kompetentni i doprinesu i daju sinergiju jedni drugima za eksponencijalni rast, jer se ti doprinosi ne sabiraju nego se množe. Skupio sam ih na gomilu, upoznao jedne sa drugima i vrlo brzo smo došli do nekih rešenja sa kojima sam se ja borio do tog trenutka sam i odličnih ideja za napredak. Druga grupa su angel investitori, zvuči glupo ako ovo prevedem, to su pojedinci sa sopstvenim kapitalom koji ulažu u ranoj fazi, takozvanoj seed fazi. Opet je glupo da prevedem na srpski, da bila bi seme faza, ne znam kako. To bi recimo bili ovi ljudi koje sam odbio, međutim oni nisu imali da mi pokažu nikakav istorijat ulaganja, već samo novce. Doduše ni ne krivim ih, jer u našem okruženju novac već decenijama ulagan samo u nekretnine. Ulaganje u domaću berzu, hartije od vrednosti i kompanije spada u domen statističke greške. Treći tip investitora je venture capital ili VC, skraćeno, to su fondovi koji ulažu uglavnom tuđ novac uz pomoć svog iskustva za investiranje. Traže brz rast i veliki povraćaj kapitala,
ali to iziskuje veliku smrtnost projekata, što kod mene ne dolazi u obzir. Njima je to 1 od 100 firmi, meni je 1 od 1, tačnije 2 od 2 ako je računam firmu za vage. 4. grupa su private equity, ulažu u zrele i profitabilne kompanije, često spajaju više firmi iz iste branše, restrukturiraju, otpuštaju, to je smanjuju troškove i monopolizuju tržište i dižu cene i iznose ogroman profit. To mi imamo u našoj prehrambenoj industriji, zato su nam cene užasno velike. I poslednji 5. primer su institucioni investitori, penzioni fondovi ili osiguravajuća društva. Ulažu ogromne sume novca u kasnim fazama gde je prinos mnogo manji, ali je gubitak kapitala skoro pa nemoguć u kratkom vremenskom periodu. A šta sam ja konkretno uradio? Nekoliko jako sposobnih prijatelja u ovaj moj mali projekat je investiralo tačno 252.000 evra. Neki su već dobili prvi povrat, investirali su novce ponovo, konkretno isporuka 3 i 4, isporuka 5 je u prodaji, a poručeno je 10 kontejnera za sada. Ostatak novca stoji kako bismo svakog meseca sukcesivno poručivali sve veće količine. Ako bi poručili sve sad, zatrbali bismo magacin i morali bi da iznajmljujemo još prostora i trenutno je prevoz iz Kine jako skup, pa doziram poručbine i čekam da padne cena. E sad, ono što sam obećao, potpuna transparentnost na samom početku. Za tih 252.000 evra sam bio spreman da se odreknem 20% kompanije, što bi značilo da trenutna procenjena vrednost kompanije 1.260.000 evra, a moj deo bi od toga bio 1.008.000. Tehnički to bi značilo da sam već ispunio cilj ako poželim da prodam ostatak, a ne želim. Nije mi to uopšte cilj, cilj je generisati 1.000.000 evra profita uživo. Drugo, pitanje je zašto sam uradio ovo. Bukvalno sam mogao da krenem polako sa prvim uvozom, rasprodam, drugi uvoz rasprodam, treći rasprodam i tako dok ne stignem ovde gde sam, a onda nastavim sve i sve je moje. Ako uradite matematiku sa net profitom, gledajte epizodu 15, jako je važno za ekonomsku pismenost, ne uče nas to po školama, nažalost. Dakle, net profit od 40% treba mi 7 godina da postignem cilj od 1.000.000 evra sa turnusom od 6 meseci. Ako isto uradim sa investitorima, treba mi 2 godine. 5 godina života meni vredi više od 20%, plus ta sinergija pametnog kapitala ljudi koji mogu i hoće da doprinesu jer imaju direktnu korist od toga. Njih je za sada 6. Kada bi svako od njih doprineo po 20% povećanju, to jest više razvoju kompanije, da se razumemo, lupio sam procenat zarad primjera, nigde svako od njih neće doprineti isto, niti ja iz ovog ugla mogu znati koliko, ali zarad primjera neka bude 20%. To nije 20 plus 20 plus 20 i tako 6 puta, pa je 120% više, to je 20% puta 20% puta 20% i tako 6 puta, to je 298, skoro 300%. E sad, sinergiju na stranu, uzmimo samo matematiku. Ako sve radim sam, rekao sam da mi treba 7 godina da dohvatim 1.000.000 evra sa 40% profitom i turnusom na svaki 6 meseci. Ako ostavim isto to i uradim sa novcem investitora, za istih 7 godina ću napraviti profit od 20.000.000 eura. Međutim, to se sigurno neće desiti tako. Zašto neće? U pitanju je S-curve. Spominjao sam je više puta u epizodama. Mi smo sada na početku ove krive, kao što možete vidjeti, i naglo će rasti sva metrika. Jer kad si mali, lako je duplirati. Zato u medijima često čujete najveći godišnji rast u procentima imaju nerazvijene zemlje. I onda kaže, na primjer, Nemačka ima 2,5%, ali tih nemačkih 2,5% je mnogo više nego nečih 10% kad se popnemo gore. I računam, to će biti za 3-4 godine. Procentualni rast neto profita će se značajno usporiti. Neki od vas misle tokom trajanja ove epizode, jebi ga, nije fair, rekao si 10.000, rekao sam i ispoštovao sam. Nigde nisam rekao da je zabranjeno, šta više rekao sam koristite sve što možete i umete. Većina kompanija u Silikonskoj dolini se oslanja na ovu strategiju i ne samo po celom svetu.
Ne samo tamo, nego po celom svetu. Investicije su često kompetitivna prednost koju firma ima i ona koju nema pristup nju zakolje, a lansira ovu drugu. One same po sebi ne menjaju suštinu procesa, ali mu daju mnogo dužu pistu za poletanje. Sa druge strane, one su filter na neki način. Ako ljudi stoje u redu da vam daju novac, verovatno ste na tragu nečeg dobrog. Ako niko neće da vam da, ili ideja ne valja, ili ste jako ispred svog vremena pa vas ne razumeju. Maja princip je u pitanju. To je akronim od most advanced yet acceptable. Najnaprednije, ali ipak prihvatljivo. 2 primjera. Eiffelov toranj, Parižani su ga mrzeli kad je napravljen, danas je simbol grada. Drugi primjer je Teslin Cybertruck, izgledao je kao šala kad se pojavio, mada to je sad nebitno. U 99% slučajeva nismo toliko genijalni ispred svog vremena, nego jednostavno nismo toliko dobri koliko mislimo da jesmo. Probajte da prodate ideju nekome ko vas ne voli samo zato što postojite, znači nekom članu porodice, nego nekome ko je nezavistan, dok ne izvadi pare, tapšanje po ramenu se ne računa. Kao kad smo bili klinci pa svi hoće na ekskurziju dok ne treba da se plati. To je najbolji test da vidite gde ste. Do sledećeg gledanja, pozdrav svima, ćao!